Pozdrav prijatelji kanala Balkan Paranormal. Na samom početku zahvalio bih se na tome što odvajate vreme da bi posjetili ovako mali kanal i tako pomažete razvoju samog kanala. Također bih naglasio da u vreme snimanja ove priče imam taj problem sa grlom i tako da će audio zvučati tako kako će zvučati. Za ovu epizodu spremio sam priču koju ste najverovatnije već negde čuli ili će vam bar zvučati poznato. Ovakve stvari su se dešavale ranije i dešavat će se u buduće. Razlog objavljivanja baš ove priče je taj što se događaj koji ću opisati desio meni i još trojici mojih saputnika. Idemo na priču. Bilo je to u leto 2003. godine. Moj komšija Marko, koga sam već pomenuo u prvoj priči na kanalu, Jomka iz sela i ja, pošli smo u ribolov. U kasnim popodnevnim satima stigao smo na reku. Planirali smo da, ako ne ostanemo čitavu noć, onda bar do kasnu noć, jer je sutradan bilo crveno slovo, što će reći praznik. Imali smo mamaca i opreme, kao i ića i pića, sasvim dovoljno za obe varijante. Što se mene tiče, na takva noćna, a i pecanja uopšte, išao sam samo zbog ambijenta i ugođaja. Pecali smo do duboko u noć, a onda se skupismo i dogovorismo se da ostanemo do zore. Međutim, nedugo nakon toga poče da seva i grmi. U takvim vremenskim uslovima ne treba čekati kišun na reci, pogotovo ne oni koji koriste karbonske pecaljke. Odlučili smo da spakujemo opremu u Juga 55 koga sam tada vozio i krenemo kući. Žurili smo najviše zbog toga što je od najbližeg asfaltnog puta pa sve do reke klasičan seoski, šumski, zemljani put, dug nekoliko kilometara. Tako i bi. Spakovali smo se i kretali smo oko 12:20 po ponoći. Nakon nekih 15 minuta lagane vožnje, izlazili smo iz šumarka i stizali do jednog raskršća, put isti kao i do tad. Tu je trebalo da skrenemo levo, kad nam se vozilo iznenada i ničim izazvano ugasilo. Marko, koji mi je bio suvozač, i ja samo se pogledasmo, kao da smo nešto znali ili predosjećali, ali nismo htjeli da govorimo o tome kako ne bi drugima, a i sebi, stvarali strah i paniku. Još uvek nije bilo, put je bio suv i nije bilo bara koje bi pokvasile kablove od svećica, imali smo goriva sasvim dovoljno, a auto nije hteo da upali. Izašli smo Marko i ja. Digao sam poklopac motora i kao nešto gledao, pipao kablove i tome slično. A šta misliš da poguramo malo? Upita komšija. U tom trenutku začusmo desno na nekih 10-15 metara od nas kako se nešto kreće. Zvučalo je kao teške zaprege sa drvenim točkovima. Takav zvuk zaprega se u današnje vreme može čuti samo u filmovima. Zaprega se približavala, a mi smo bili svega 3-4 metra od samog centra raskršća. I Marko i ja gledali smo u pravcu iz koga je dopirao zvuk. Ničeg nije bilo, ali po zvuku koji je bivao sve glasniji, trebalo bi bar da se nešto nazire. Međutim, ništa. Prođe me neka jeza i poče kosa da mi se diže na glavi. Tada tiho spustih poklopac motora, onako kao da kradem, sa željom da nas to nešto ne primeti. Dok je Marko, vidno uplašen, već ulazio u vozilo. Za njim uđuh i ja. Uhvati ključ s namerom da zaverglam bar još jednom, ali nema ni verglanja. Ona situacija kad moraš da čukneš anlaser čekićem da bi zaverglao. Otkud sad još i to? Poče smo da se zgledamo onako redom. Ova dvojica nas upitaše šta se to dešava. Samo smo i rekli, slušajte. Stakla spuštena, sad već vrlo jak i jasan zvuk zaprege dopire do vozila. Gotovo da je ispred nas, a mi
ne vidimo apsolutno ništa. Tada su i ova dvojica ukapirala šta se dešava. Počeli da se krstimo i molimo Bože samo da ne skrene vamo prema nama. A tada zaprega stade na sred raskršća. Momenti iščekivanja su nas bukvalno gušili. Moj osjećaj je bio takav kao da se nalazim u nekoj kutiji, a da me nešto nevidljivo pritiska sa svih strana, a o strahu i da ne govorim. Uz tu fantomsku zapregu išle su i munje i gromovi uz jak vetar. Čekali smo da se nešto desi. Trajalo je kao čitava večnost, bar nam je tako delovalo tada. Zaprega je mogla da nastavi pravo, u smeru kojim bi mi trebalo da idemo, ili da skrene prema nama. Zaista je tenzija mogla da se seče na kriške. Sa zadnjeg sedišta dopire šapat. Ja, Bože, molim te, Bože, molim te, Bože, molim te. I desilo se. Zaprega se pokrenula. Načuljili smo uši. Uzalud pokušavali da vidimo gde će. Ide li prema nama. Da li da izađemo i bežimo kud koji. A onda smo shvatili da se zaprega udaljava u pravcu iz koga je i došla. Vraćala se nazad. Slušali smo. Zvuk se lagano gubio. Tada smo osjetili olakšanje. Zapalili smo po cigaretu, to jest neko je mogao sam sebi da pripali, a neki i nisu, vidno potrešeni. Dok su njih trojica dolazili k sebi, onako diskutujući o onome što nas snađe, ja onako smišljam, hajde da probam, da li će da upali. Okrenem ključ i za divno čudo Jugo je upalio već na ključ. Sutradan je bilo jako nevreme i ta čuvena pijavica koja je odnosila krovove s kuća po selima u okolini te male opštine. Zahvalio bih svakom koji je odslušao priču do kraja. Ako želite da podržite rad kanala Balkan Paranormal, najbolje ćete to uraditi ako zapratite kanal i ostavite komentar. Pozdrav, do sledeće